Čekaj da pozvat ću ove, da znam, pozvat ću ove zle da mi pomognu oko smišljenja plana kako da oteram Suzanu. Ha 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 ha. Telefon zle sestre. Trrr, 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 trrr. Vidi ko zove. Ko? Žaklina, javio se. Ok. Halo, trebate mi da smislim za plan da vratim svoju najbolju drugaricu. Hoću da smislim plan da se vratim najbolju drugaricu. Dobro, može. 10. Evo me u parku. Dođite za 5.0. Šta je to? Za 5 minuta, bože. Au! Pao telefon. Au! Udarila me lopta. Godila me u stvari. Klinci. Dobro. Sad ćemo da dođemo za 5.0. Ćao. Ćao. Sprljala sam skroz. Moj to. Se zgnjeti. Kako ću malo poglešiša. Naš telefon se zgnjeti. Koliko ga šiša kako ćemo novi. Dobro. Zdravo. Zdravo, sestre. Sestre? Ne, ti si zec, ti si mučka. Mog dečka Leana ćemo da nateramo da bude dečko sa šaricom. I onda da otkače šaricu jer mu se sviđala Suzana. I ispaće da Leon vara šaricu sa Suzanom. Da će Suzana da mi... I onda će šarica mi kleče na nogama. To je dobar plan, zaista dobar plan. Može. Leončiću, o Leončiću, Leončiću. Molim, draga moja mučrešnice. Ok. Ima jedna devojčica. Devojka koja me ponižava pred cijelim razredom. Što je najbogatija. Dobro, što ja mogu da uradim? Evo, šalim. Može. Ne. Samo moraš da se maskiraš. Ok, kako to? Pokazat ću. Nosit ćeš ovo. Idi sad obuci se, brzo. Uci se. Ali ne znam kako... Perika. Ne znam kako ovo pomaže. Opet mi pada perika. Nije dobro uopšte. Gdje si je našla? Kinesku igrač. I šta ja treba da izigravam? Treba da izigravaš... Treba da izigravaš superheroja. Da te ne bi prepoznao.